Za investicije javnog preduzeća vodovodi i kanalizacije u 2021. godini predviđeno je 40 miliona dinara, 5 miliona manje nego što je uloženo ove godine. Revolucionarnih sindikata je ulica koja će se raditi i Đure Jakšića. To su dve ulice koje za sada znamo i verovatno Njegoše. Znači, eto, dve ili tri ulice za sad smo definisali. Verovatno ćemo tokom januara, kada bude još malo mirnije, da definišemo i ostale ulice. Sve ono što direkcija bude planirala da asfaltira, mi ćemo pre toga naravno izvršiti zamenu vodovodne mreže. Ono što smo možda propuštili u ovoj godini, to je zamena vodovodne mreže u selu Gnjila. Znači, jednostavno to nismo stigli, ali mislim da to selo zaslužuje da u jednom delu, gde imamo česte kvarove, jednostavno moramo da zamenimo vodovodnu mrežu. Pored toga, verovatno ćemo još raditi u selima Sopot i Petrovac. Znači, opet planiramo najmanje 2 km zamene vodovodne mreže u selima. I naravno, selo Izvor, završetak kanalizacije. Deo sredstava namenjen je za izradu određene projektne dokumentacije i završetak započetih projekata. Jedan deo sume je predviđen za izradu studije izvodljivosti, znači već smo pominjali fabriku za pitku vodu ili rekonstrukciju crpne stanice Berilovac. Tamo želimo da uradimo solarne panele i da napravimo sada i dodatnu uštedu kada je u pitanju električne energije. Ono što stoji i ove godine je stajalo i što stoji u našem planu za sledeću godinu, to je opet izvesna suma od nekih možda 3 miliona dinara za daljinsko očitavanje. Znači, počeli smo sa nečim što je sasvim savremeno, što daje velike prednosti kada je brzina i pouzdanost očitavanja vodomera u pitanju, pa ćemo tu priču nastaviti. Urađena je studija izvodljivosti za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu. Ukupna vrednost projekta je 15 miliona evra. Direktor javnog preduzeća vodovodi kanalizacija Zoran Nikolić kaže da očekuje završetak izrade projektne dokumentacije tokom 2021. godine, raspisivanje tendera i izbor izvođača radova.